Nalazimo se u autobusu 95 koji ide za Borču. E da će stići do Borče, ko zna, moraće se surva u propast u pored Pančevačkog mosta. Brate, jedi salate! Mi živimo, a kao da smo umrli, a u stvari mi smo živi, ali nismo. Mi jedemo čvarke, ali kad kupimo na pijaci i onda smo srećni, a nismo večni. Kada umre neko, mi onda donosimo na sarmu i prasetinu čoveku, a on mrtav. Pa šta mu donosiš, brate, kad je mrtav? A kad je živ, nisi mu jeo dono sarmu ni prase, nego si ga ignorisao, a sad ga voliš. Šta kao, sad bi kao olakšanje, kao umro je i sad ne mora da mu peglam veš. Mogu barem da mu donesem 40 dana prasetinu. Ne mogu da verujem. Kako je to ljubav? To nije, to je ignorisanje, brata. A za vreme Tite smo živjeli super, ali lažno. A čim je otišao Tito, raspala se Jugoslavija. To znači, ja te volim, ali 20 godina, a posle ću te ostavim. Bez veze. Pa bolje me ostavi sad, nego da me posle 20 godina verovanja sad, da ne verujem u tebe. To je kao ono, za 20 godina ću se ispeći na špored. Pa bolje je sad da se ispeći na špored, pa da 10 godina da bolujem, a 10 godina da ne bolujem. A ne ono, posle 20 godina braka da se ispećem na vreo špored. Pa ne mogu da verujem. Šta, pa to mi nisi rekao posle godinu dana da me nećeš voleti. E, kakva si ti žena, užas Boži. A kao, rodit ćeš mi dete. Ma nema, ne možeš ni Pavlaku da mi rodiš, a kamoli dete. Ja sam, bre, čeram prljav veš u mašinu i okrećem, uključujem ono dugme. Ništa, ja kupujem i omekšivač i prašak. Ja sve radim. I palačinke spremam, ja znam da napravim palačinke. Znam ja. Znaš kako se spremam? Aha. Hoćete da te snimim sad? Ne mora. Ali ja ću ti objasniti kako se spremaju palačinke. Izmutim jaje, dodam brašno i vodu i izmutim i da ono da bude koliko ono tečno, da ne bude gusto i a mora se izmiksuje. Znači posebno ono ima za miksovanje jaje, a skineš to, pa kad misuješ testo, uzmeš drugo ono što ide za grubo, i onda uzmeš to, izmiksuješ to brašno i onda okej, okay. A ne, da nema grudvice. Ako ima grudvice, onda bez jaje. A neka žena mi rekla, kaže da stavim soli. Da ne boli! Uzmi soli da ne boli, čoveče! A čekaj, što prave emisije uživo, a u stvari kad treba da kažu o sebi nešto, svi ćute. Svi kažu, napravio sam album, ovo ono. A kad treba da kaže nešto šta je on uradio, neće niko, jedino ja. Pa ja, znači, ja sam stvarno poseban čovek. Stvarno sam intergalaktički. A svi se sramote kad treba da kažu da su živi i da su peglali jutro sveš. Znači, to je kao neka privatnost. I kao da te nije vidio kosmos kako ti peglaš sveš. To je kao ti si sad uvatio privatizaciju za sebe. Ovo je tvoj autobus, ali malo sutra. Pa nije ni od gradskog saobraćajnog preduzeća ovaj autobus, nego ovo je narodni autobus. Mi smo svi građani ulagali godinama i naše majke i očevi su radili i ulagali u ovaj gradski saobraćaj. Ovaj gradski saobraćaj je narodni. Kako kaže ono RTS, kaže, narodna televizija. Znači, narod je davao pare za tu televiziju. Nije su Marsovci došli. Uniđi, sestro, slatka, kupit ću ti Pavlake. Pavlaka, brate. Ulazimo u tunel. Što ne volim tunele, brate. Nekako su mračni. Brate, užas Bože. Ua, tunel koji je mračan. A svi idu tamo da igraju tenis, a kad treba da budu obični građani, niko neće. Niko kao, on igra tenis, on ima milion evra, on se hvali. I on kao voli zemlju iz koje je došao. Kako voli zemlju kad nikad nije u toj zemlji? Nego putuje čovjek. Ja volim zemlju tu, a kako ja da volim zemlju kad ona mene ne voli? To je
malo sam ignorisan. Kako da budem nasmijan kada ne mogu? A moram na silu da se nasmijem, evo sad sam u mraku, a u lošem braku. I žena, i molim ženu u 1000 godina, radi mi dete, radi mi. A ona kaže, pa sad ću. Ono 1000 godina prošlo. Pa to je čoveče bre, što me lažete bre? Pa ja da sam žena, rodim je 1000 dece i ne mora da me voliš, ja sam normalna žena. Samo što sam muškarac. Imam muško telo. A sad svi nešto operišu, dolaze i menjaju pol. Pa šta znači menjati pol? Ako si ti nesavestan čovjek i sa muškim genima i sa ženim. I šta sad? Muškarac hoće da bude žena. To je degenerisano društvo. I abortus. I kaže, abortirala žena. I poslije kaže, pokušali muž i žena naprave dete, poslije 2 godine ne može. Pa ne može bre, poremetili ste sistem brate, kosmički. Vi hoćete dete, a ovo nećete. Šta? Što nisi rodila to dete? Šta? Ovo voliš, ovo ne voliš. Ma ne mogu sad da ga rodim. Pa što si abortirala? Ne mogu da ga rodim. Pa šta sad, ono možeš za 2 godine, ovo ne. A za 2 godine ne možeš, a sad možeš. A prekinula si trudnoću. A pilule, to kažu, kao, ajmo da imamo dete, a ona pije pilule protiv trudnoće. I onda kaže, ne mogu da rodim, i kad doću ne mogu. Pa čovječe, uništavaš ono dobro u tebi. Pa naučnici su izmislili lekove da mi uništili ljudski rod, a ne da mi pomogli. Naučnici su protiv Boga, naučnici su da se uništi. A ko je napravio virus SIDA u laboratoriji? A ko? Naučnici. Ko je napravio hepatitis C? Pa naučnici. Ko je napravio rak? Naučnici. Odakle rak dolazi? Pa neće rak da dođe u mene. Nego to preko hrane ili ko zna. Ubrizgavaju nam u lubenice. Ko zna da bi duže, da bi brže ono veća bila. A sad da li je dobra ili nije? Ko te pita? Sve su hemikalije. Prskaju paradajz, brate. Kažu od neke... kaže štetočine. Pa mi smo bre najviše štetočine, kako ne kapirate. Mi sami sebe uništavamo. Savu i Dunav smo uništili. Pa smo usporili i vodovod i kanalizacija, javno preduzeće. Aj, pozdrav, brata, jedi salate. Ide se pi. Idem ja do procenta grada pa ću se vratiti. A ne da mi se zakočimo.